Sada ćemo uključiti našu Vukicu. Vukice, pre nego što nam daš izveštaj iz Čačka ili iz centra Šumadije, da čuješ ja ovako jednu istinitu priču. Prelaze viseći most, slon i miš. Most pukne, padnu u reku i miš mu kaže: lepo sam ti rekao da smo trebali da idemo jedan po jedan. Evo, Vukice, za dobro jutro. Sarpa, pa bio je u pravu. Dobro jutro, dobro jutro. A u miš je skroz bio u pravu. Ako je već most bio klimav, onda nisu trebali da idu svi zajedno. Ali da vam kažem nešto, jutro su Čačko, evo Rominja, neka kiša, ali uopšte nije zima. Dakle, temperatura je sigurno u plusu i kako su najavili meteorolozi, ovakvo vreme očekuje se tokom čitavog dana. Dakle, ono što je važno da kažemo jeste da ko krene put Čačka i dalje ka zapadnoj Srbiji mora da, naravno, prilagodi brzinu uslovima na putu i da nikako ne kreće bez zimske opreme. Dakle, to su neke obavezne stvari koje moramo da kažemo. Ako se nastavi ovako, nije strašno, okej, jeste, nije kiša, mora da pada. Samo da nije zima. Sve mogu da podnesem, sem hladnoće i vetra. Ali ja, moj jutrošnji sagovornik, njemu ne smeta ni zima, ni kiša, ni vetar. Evo, on je jutro sporanio da krene u planinu Jelicu da traži neke biljke. Moj sagovornik jutarnji je travar koji kaže da i u ovo doba ima nešto da se iščeprka, pa ćemo da ga pitamo šta bi valjalo ovih dana da se pije i šta je, što bi se reklo, aktuelno. Mirko, dobro jutro. Dobro jutro. I poranio? Jesam, hvala Bogu. Ostao u 4 sata. Kaži mi šta se bere ovih dana? Ovih dana se može naći, kao što sam ovde pripremio, ja ima, na primjer, ovde je, ovo se zove jelenak ili podrebrica. Vidite. Čemu je to služi? Ovo služi da očisti slezinu i da reumatska obolenja, kostobolju, išija, spondilozu, diskus herniju. Ko pije ovu travu, zaista ima moć da može da je strči do Jelice planine. A šta je aktualno ovih dana? Ovih dana ti je beli slez, crni slez, anđelika, koren, omana. To se sprema sa medom, koren omana se 300 grama sa kilo bagrenovog meda pomeša i to je antibiotik broj 1. A šta bi preporučio ovako za nas rano ranioce? Šta da popijemo ujutru? Pa ujutru treba pojesti 3 jabuke. Zašto 3 jabuke? Jabuke su jako aktivne što se tiče podlogu da napravimo sa jabukom i onda dozgo dolazi doručak, nešto, neka pršuta, neka slanina ili nešto, beli luk. A to je, znači, pospešuje varenju. Nikako jabuku posle jela pojesti. Ovde čekaj, još moram da te pitam, ko je bio juče na slavi i preterao, pa je jutro smamuran, šta ćemo s tim? Pa tako, eto, kažem, to je pravila nekad moja majka vodniku. Tu se stavi šipura gloginje, trnjine, šipura oskoruša, kruška, divlja jabuka. To stoji, na primjer, 21 dan. Posle 21 dan se počne da pije i onda čim se popije 5 kila, odmah se doda drugo da ima... Znači, za mamurluk, vodnika i raso. Vodnika i raso. E, a šta si nam ovo ovde pripremio? Ovde sam pripremio, to se zove orlova krila. To je jedna bujad, paprat. Od nje, ona je malo toksična, ali je izuzetno dobra protiv pantličare. Ona ne može da ubije pantličaru, nego je opije da se ona otpuči od zida i da se izbaci napolje. To je, znači, bujad, paprat. Aha, a je dobro. Za i lekovite ukras, ovako prave se ikebane razne. Ovde imam raskomnik mučki i ženski. Ovaj raskomnik muški i ženski ima veliku moć. To je muški i ženski, evo ga, već su krenuli ovde, to je sveža biljka koju sam ja posadio. Ova donosi sreću. Znači, raskiva čini, raskiva brave. Malo, jedno zrnce malo, kaže zatvor, imam zatvor. Znači, jedno zrnce ovoga korena pojedeš, odjednom počinje varenje, podrigivanje, vetrovi se pojavljuju. Eto, sa ovom biljkom, ova biljka donosi sreću, znači mir u kuću, napreduje, treba da stoji na istočnu stranu, da se supružnici vole, da se ljube, da prave decu, da žive normalno, da bude Srbija osta bez dece, šteta i sramota. Moj otac je pravio sa mojom majkom 9 djece, nas ima još dvojica, ali dobro. A znači je bio raskovnik u prozoru. Evo, čuli ste savete našeg Mirka Travara, dakle, počnite dan sa 3 jabuke, a onda nastavite kako znate i umete u svakom slučaju. Zdravo je popiti čaj i od bilo koje biljke. Jeste.
Mesarina, lekoviti i krava donosi... Dobra preporuka, Vukice, dobro, za ovo kišno jutro, naravno, i za zimu koja dolazi. Pozdraviti nama narodnog travara, pa ćemo i mi da ga konsultujemo šta i kako i kada da popijemo. Mnogo ti hvala za ovo. Hvala, Vukice.